To je to. Pa dobro, mislim, u suštini, na kraju... Da, tebe ne zanima. Ali ne zanima me. Ali nije potrebno to. Zato što to govori, ja nije mogu. Da, malo da ne pisao više. Ovo je Mića zastiden, gde god stiže. I kako da su rađaju? Isto su malo niskog rasta, dete se normalno rodi. Po ceo dan duma. Ne znaš. Šta ću obući? Ja ću militari majice, sive pantalone i militari patike. Sam me predstavila kao stariju sestru. Ja. Tako je to mama i jeme. Ništa od spavanja, Andrijana. Moja nije u fazonu da izlazi, ali obožavaš. Ona obožava muziku, žurke, igra, luduje. Ali nije sad za izlaske, nikad ne bi otišla na freestyle. Ja, moja mama, znaš, mislim, moderna žena, majke mi. I, mislim, nije ona priča o Kelly Cody ima 65, pa kao model ima 39, jebote, ono... Pa opet šta, pa mi... vidi kakve su neče ostale majke, brate, je, brate, sa 35 godina više neće brni da izađe, ono, ponašaju se katastrofa. Ja znam od mojih drugarica, brate, katastrofa. Škole, kakve su majke, ono, sve tete. Treba sam ovde još malo da skratim. Ne, znaš šta je ovaj? Ne, isto, samo da bude trojko umjesto četvorka. Ne, baš je dobro, baš je fora. Nekako se opuste ljudi kad rode. I kada dobiju, ono, muškarci kada dobiju dete i kad žene rode. Nekako se opuste i kao, to je to. Kad rodi, ali znaš šta je, rodi i opusti se, zapusti se, brate. Ne vodi računa, ne radi na vezi, braku. Na sebi. I samo gleda u dete. Pa žene rekao. Da, na vezi, na braku, a ni na sebi. Rekla sam mi sebi. Ja znam plan ovdje. Zato vam je moj savjet. Devojke, nemojte se udavati rano, nego prođite, završite vaše karijere. Vidi Zoranu. Zoricu. Zoran. Ja ne bih preporučio devojke suda je prijatelj. Po meni može i do 35. Ma kakvi bre, ja neću toliko da čekam. A šta fali? Sve se to pomerilo danas. Valja. Ali ne znam. Ovo je sa svi naš četvrani. Ja bih volao da idem do 27. Do 26. Meni do 25. 6. Tako isto. Ne treba mi debre, ja proda se izludi maksimalno. Ja sam 32, 3, 5. Za muškarca mi je maks 35. Vidi ovo. Ima dva ova. Ko je 91? I njemu je rano se ženi. Ko, znaš kako pravi čuštine? Spremna za udaju. Ali te razlike nekad su dobre, nekad su loše. Moja prethodna veza je bila takva. Brate, 11 godine bio stariji od mene. To je dobro, imaš sigurnost, ali opet on dečko je bio zreo totalno za brak i za dete.